sa mnom slijedi prvi gost. Nešto ga ne vidim baš ovdje. Pilon, Dijan. Aha, spremanje. Čekaj, da ovako, prvo da namistimo mikrofon. Ovo mi roka rola i ostalih inače. Ja ću uzeti ovaj. Dakle, napokon Mario i ja večera samo za vas. Petreković Mario. A da se skineš. Idem se presuš, dobro večer. Simpatično kako bi mikrofon za moju visiru, k'o da je ima casting za ovaj gospodare prstenova. Ali sad ti predajem ovaj mic. Dobro. Jesi dobro, Mario? Dobro, loše sam. Zašto si loše? Zato što nikog nema, niko ne plješe, ništa nema, nema ljubavi. E, ali sad kad čujem šta ćemo mi odpjevati. Sad sam bolje. Poštovanje, dobro večer! Jesam. Sigurno. Šta pijemo? Hoćemo. Nemoj reći šta pijemo. Neću. Nemoj otkriti. Neću. Idemo. Idemo, krećemo. Ajde. Krećemo. Yeah. Ti sam reci kad nemam krenu. Može. But you didn't get a sky.
pesmu. Ja se nadam da je to bilo dobro, a? Ihaj! Ja, brzo mi je ovo prošlo s tobom, Marek. Brzo. Još Marek. Ako bude ostao do kraja večeri, onda ga možda još iznenadim s nečim.